Zdravo svima, danas ću snimati video koje sam obećala na storiju. Vidjela sam taj video kod Milice Polskaje i stavila sam to na story. Također sam nju prvo pitala da li mogu da snimim taj video, zato što ne volim kao da vidim nešto kod nekoga i samo kao uzmem, naročito ne da se pravim luda, a ja nju mnogo volim i gledam joj sve videe i naravno da me nešto inspiriše, da mi se nešto jako svidi i da to poželim i sama da snimim. Konkretno ovaj video mi se baš svidio zato što ja volim ove videe gdje mogu da sednem i da pričam sa vama i da se opustimo i koji su onako lagani, koji su interesantni za priču, zato što su ovo neke teme o kojima možemo da pričamo doživotno, jer svako ima neka svoje mišljenja, svako ima neko svoje viđenje situacije, svako voli različite stvari i ono što ću ja reći u ovom videu su samo moje lične mišljenja, moje lične iskustva, nešto što samo ja mislim, još što ne mora znači da je ispravno i vi si mislite što vi želite, ja mislim što ja želim i ne moramo da se slažemo, ja ću samo da kažem ovo bez namere da nekoga uvredim ili unizim naravno. Možemo da počnemo, imamo previše stavke, dakle snimam video precenjeno, podcenjeno, to znači da su neke stvari ili ih ljudi previše hvali ili ih premalo hvale, da li su to stvari, poznate ličnosti, neka poznata mesta i slično, ali imamo baš ovdje 1000 primjera, ja sam mnogo toga sačuvala na telefonu, tako da možemo da počnemo što pre, da bi ovaj video trajao što kraće, a da ne bi trajao 3 sata. Prvo imamo autotune, ne znam zašto me neko to pitao, autotune je svakako stvar koja je precenjena, e sad reći ću vam zašto, nema smisla da ljudi previše hvale, već se ljudi previše bave autotunom i previše su u fazonu da je danas sve autotune, oni bukvalno čuju nešto što ne čuju čak ni cijelu pesmu, čuju teaser samo i već pišu da je nešto autotune i tako dalje, tako da to je preglupo i da to je precenjen jer se autotune daje mnogo na značaju i djeca čak i nemaju pojma što je autotune, ali samo to kao pišu i bave se nečim zašto uopšte ne znaju ni šta je, a dok realno autotune koriste baš kao svako i onda oni prave toga neku famu, kao to mi je nekako već postalo dosadno i smara i kao vuče se iz godine u godinu i više mi nije čak ni zanimljivo i mislim da je sad precenjeno i da je kao ta tema onako malo demode i da treba da se izbaci iz upotrebe uopšte u vokabularu reći autotune jer je popuno besmisleno tim se baviti. MacBook je definitivno ni podcenjen ni precenjen. MacBook je super, ja ga koristim već godinama, jako volim MacBook. Sad nekome može biti precenjen, ali meni je stvarno fantastičan. Koristim ga još od kad sam završila srednju školu i prezadovoljna sam, tako da nije ni malo ni mnogo, već je baš na mjestu kako ljudi pričaju njemu i hvale ga. Twitter, definitivno Twitter je podcenjena mreža i sve češće čujem ljude i to već jako dugo čujem ljude da pričaju da je Twitter najgora mreža, da je samo za negativu, da je onako katastrofa, dok na Twitteru imate svega i svačega zaista kao i na drugim mrežama i uopšte nije najgora mreža i uopšte nije samo negativa tamo, imate tamo mnogo dobrih stvari, mnogo smiješnih stvari, a ja 1000 puta da pročitam nešto smiješno na Twitteru što mi bude stvarno nešto što poželim da podelim i sa prijateljima i što screenshotujem i šaljem svima i bude mi smiješno i nasmijeme tamo ljudi i umeju, verite mi, da me rasplaču. Twitter je onako mreža koja ima sve i svašta, ima svega i svačega i kao i bilo gdje drugo možete naletiti na budale, ali to ne znači da treba da mrzite cijelu mrežu. Mislim, pogledajte samo TikTok ili YouTube danas što su se pretvorili, koliko imate lošeg utjecaja na tim mrežama, koliko ima loših stvari. Twitter je jednostavno bez cenzure, to je ono što ja volim. Na Twitteru ne možete nikoga da naterate da nešto misli ili osjeća, što je fantastično i nema taj neki stepen lažiranje i cenzurisanje stvari kao na drugim mrežama, čak i reč tako možete da koristite slobodniji, a onaj ko me prati znači, ja bože ne, ali Twitter stvarno jeste podcenjena mreža i ja ga obožavam. Ja sam ljudi stalno na Twitteru, što se tiče drugih mreža jedva da sam na njima, ja na Instagramu više uopšte ne provodim vreme, bukvalno na Instagram ne ulazim, osim kad okačim svoju sliku ili me nešto baš konkretno zanima je taj dan, ali niti gledam story, niti šta ljudi kače, apsolutno više mi Instagram nije ono, uđem jednom dnevno, pogledam sve izgled kojim izađem i završim. I da, na Twitteru je fantastično to što se uvijek postiče neka diskusija, a vi čim nešto o nečemu razgovarate, vi morate da imate više od 2 grama mozga, tako da Twitter je definitivno za neku inteligentniju vrstu ljudi i na Twitteru ćete mnogo pametnijih, izrelijih i inako izgrađenih ljudi dopoznate nego na nekoj drugoj mreži, barem po mom mišljenju, eto, to je nešto što ja lično smatram. Zara je
precenjena. Jednostavno, brand Zara uopšte nema toliko dobre stvari koliko ljudi kupuju tamo i koliko zaista tamo vole da idu. Oko Zara se ljudi uvijek biju i kad bude nova kolekcija, ono bude baš katastrofa od ljudi. Svi nose samo nove Zarine stvari. Pojavi se novi kaput, na primjer, u Zari u zelenoj boji, svi ga imaju. Da ne lažem, i ja ponekad kupim stvari u Zari, zaista nije da ne kupim. Jer i mi u Srbiji naročito nemamo toliki izbor. Ja kada sam bila u Italiji ili u Francuskoj, ja sam umjela zaista da uđem u hiljadu onih što ja zovem no-name brendova jer su za mene nepoznati, što ne znači da su nepoznati u tim državama. I mnogo sam više volila da kupujem u radnjama koje nisu tako svakome na svijetu poznate i da svako u njima može da kupi. Jer jednostavno, ne znam kako to da objasnim, ali ne inspiriše me da kupim kaput koji će imati ceo Beograd i nekako me to čak i nervira, ali u Srbiji definitivno mislim da je mnogo manji izbor i da jednostavno ja i razumem ljude što kupuju najviše u Zari, jer ti u Srbiji ako želiš da menjaš često garderobu i da imaš dosta odeće, teško da imaš neku veliku, nemaš puno opcija i to je problem definitivno. Tako da Zari inače precenjena jer ima jako loš kvalitet stvari, majice budu strašno kratke i kad nisu crop topove jednostavno majice budu jako kratke, tako da meni ne zebu leđa, a ja sam 1,77 m, tako da kao nisam, nemam 2 metra, nije to ništa strašno, visoka sam, ali sad nećete se šlogirati kad me vidite, ali meni su definitivno većinski njihove stvari kratke, tako da je Zara precenjena i preskupa je za ono što dobijate definitivno. Iskreno, Zara ima dosta lepih stvari, ali ne toliko lepe stvari ili toliko količinu lepih stvari za ono što naše žene radi, koliko se zapravo biju da kupe novu kolekciju i tako dalje. A Luna Giovanni, definitivno ne želim da kažem nešto loše, ali precenjena ličnost. Bez nekih sad specijalnih, ja ne želim stvarno da ispraši, znate kako, nije lako nama koji se ovdje dajemo na YouTube-u i na ovim nekim mrežama, jer zaista ispada kao da nekog hoćemo da uvredimo i zaista ispadne kao da eto govorimo neke loše stvari. A u stvari, ja samo mogu da kažem da je ona predstavljena kao neko o kome se toliko u Srbiji pričalo, zaista kao da je, ne znam kako da vam objasnim, ja imam, i sad ću vam dati primjer. Kad se pojavila Jayla Ramović koja peva onako da ti pamet stani, koja je zaista talent nad talentima, koja je ono u svakom smislu reči savršena, o njoj se puno pričalo, ali se o njoj, imam utisak, manje pričalo nego o Luni Giovanni tokom sve tri zadruge. Tako da u tom smislu je precenjena jer jednostavno ljudi su baš kao opčinjeni temom Luna Giovanni, dok ona zaista ne nudi neke stvari koje mene sad fasciniraju, mislim. Ne znam kako da vam objasnim, ono što ja jedino mogu da kažem uz nje da mi je lepa. Imamo isto čelo, vidite. Ali osim toga, ne znam šta da vam kažem, stvarno. Kardashiani naravno precenjeni. Ono što se tiče, pitali ste mi za Kylie, za Kendall i za Kardashian i Jenner porodicu. Inače, mrzim kad mi napišete Kardashian Jenner klan, jer oni nisu ni klan ni sekta, nego porodica. Ali dobro, barem nisu sekta koliko ja znam, ili koliko zna javnost. Ono što se meni u vezi njih ne sviđa je to što su ekstremno dosadni. Dakle, pogledati više od 3 njihove epizode je katastrofa, ono za umreti od dosade. Meni je Kylie jako dosadna. Osadna ličnost, sve što je zanimljivo za nje je za to što ima ogromne sise dupe, a da budemo realni, pa je onda jedno vreme bilo zanimljivo to da li je uradila usta, da li nije uradila usta, pa njene perike, pa Travis Scott, pa onda onaj kako se zove Tajga, pa ovaj pa onaj. Dete ju je premedeno i stvarno sve to okej, ali definitivno Kylie nije neko ko mene fascinira, znači niti mi je nešto specijalno talentovana za neke stvari, osim za to da se stvarno dobro operisala, mislim super su te operacije ako su tu ubrao neke talente. Iako je okej po tome biti poznat, onda sasvim okej. Jednostavno, vi ćete više čuti od mene i više ćete čuti o mojim mišljenjima i stavima u ovom jednom videu, u ovih 5 minuta, nego što ste čuli od Kylie Jenner za njenih 22 godine ili koliko već ima. Devojka koja ona uzme da pravi live sa onom njenom Stacy i ona je bukvalno u live-u samo postoji i bivaju lepe i to je to. I tu se stvarno priča završava, te stoga mislim da su precenjeni jer postoji puno prelepih devojaka i operisanih i prirodnih i ovakvih i onakvih koje su jako lepe i koje imaju da ponude ista takva usta, guzice i ostalo, koje prosto nisu Jenner i Kardashian, što njih čini izuzetno inteligentnima jer tim nekim stvarima privući tolike široke narodne mase da te prate, moraš da imaš baš puno mozga, zaista moraš da imaš dobar neki plan, ali prosto precenjeni su jer ja nemam neki razlog da ih pratim. Zaista ja sam njih
i pratila i jedno vreme pokušavala baš da dokučim u čemu se radi, međutim ne mogu da shvatim i ja ne volim te neka prenemaganja, često se mnogo prenemažu, ne volim prenemagačice, smara me to, volim devojke koje su onako opuštene i žene koje su onako opuštene bez dlake na jeziku, koje su iskrene, volim da gledam tako neke ljude koji su energični, ovi su mi sve osim toga, tako da samo smatra da su predsjedni. Pitali ste me za najpopularnije serije, tipa La Casa de Papel i tako neke serije, definitivno precenjeno, meni se ništa toga nije svidjelo, mislim ono okej mi, dubijem neko svoje vreme, ali za nešto više od toga ne. Definitivno mi se ne sviđa ni jedna mnogo popularna serija, meni su neke omiljene serije tipa Mindhunter ili Sinner ili takve neke serije koje možda nisu toliko popularne, ali ove najpopularnije su meni valjivo i najdosadnije, stoga jako precenjene. Smorila me La Casa de Papel i mene se to jako smara. Ne volim te stvari da gledam, mislim da se ona napetost i tenzija prave namerno tim serijama da bi upotpunili nedostatak svega ostalog. Neke inteligentnije radnje, duboko umnije, znači što vas tera na razmišljanje. Mene La Casa de Papel ne tera na razmišljanje, dok me Sinner i te neke serije su me zaista mnogo terale na razmišljanje, onako morate se zamislite. Tako da jednostavno to nije to. Ima jedna serija koju možda, zapravo verujem da ne znate, zove se Marcella. Jako volim tu seriju, gledala sam je pre godinu dana. Ona mi je stvarno super. Ima tako neke serije koje su toliko poznate, koje su fantastične. Jedina od tih jako poznatih serija da se meni strašno svidjela je Pretty Little Liars, osim toga ništa. Tako da, jednostavno ne volim te basic serije, uvek me smaraju, spava mi se, Riverdale mi je katastrofa. Ja znam da većina vas voli Riverdale i da mi je to kao fantastično i šta ti ja znam, ali ja ono ne mogu da zamislim u kom paralelnom univerzumu bih ja mogla da gledam Riverdale i da mi se on još i sviđa. Dakle, to mi kao zvuči nemoguće i jednostavno nije nešto što bih ja gledala i sad kontam koliko ljudi samo s kojima sam ja kao dobra i sve to gleda ovu seriju i sad će budu u fazu nosa, re kurva. To je to, to je moje mišljenje. Gossip Girl također, znači precenjeno, dosadno. Milica Pavlović, vidim da u posljednje vrijeme se baš digla neka ogromna fama oko nje, meni se nova muzika ne sviđa, precenjeno i to je to. Jao bože, meni se zapadaju neke stvari koje su precenjene. Žena od Sultana, dakle Tijana M, je nešto gore u svom životu zaista nisam oslušala. Nešto što je manje mojim ušima prijelo, nešto što mi je više paralo uši, nešto što me je u životu onako više razočaralo, nisam oslušala skoro. I definitivno, koliko god je žena peva onako anđeoski, pesma mi je katastrofa. Ne volim taj vibe, ne volim takve pesme, ne volim takve mate, ne. Jednostavno, za vrijeme kada se po svim društvenim mrežama hvalila pesma Žena od Sultana, ja sam stvarno gledala da budem što manje na društvenim mrežama, jer ja sam ipak neko ko onako možda sluša razni šund i ja zaista slušam raznu lošu muziku i užasnu muziku i stvarno sam neko ko može da pusti bilo šta. Ja sam neko ko me možete pustiti Jalo i Bubu i tako neke ljude. I dobro, ne kažem da su oni loši, ali ne znam da me razumete, kao nisam neko ko sluša Beethovena, pa da se sad ovdje nešto pravim, ali hoću da vam kažem da ja mogu da poslušam svašta. Stvarno, kad kažem svašta, mislim svašta, ali mi ovo nije leglo. Znači, ja stvarno sam očekivala da će se meni svijeti, jer ja sam nekako dan slušao Linkin Park, sutra slušam bukvalno Nikoliju, preko sutra slušam, ne znam, stari rap, nakon sutra slušam Anastasiju, mislim, stvarno kao ja mogu da slušam svašta, ali mi ovo nije leglo. I ne mogu shvatiti da nekome jeste, pesma mi je očajna, tako da precenjeno. Što se tiče youtubera, tu je jako zeznuta situacija jer kao mnogi su precenjeni, naročito oni najpopularniji, mnogi su podcenjeni. Bio je baš, ja dali sam neki primjer, sad ne mogu se setim, ono bilo je baš kao dobri su primjeri bili i htjela sam kažem kom je precenjen, kom je podcenjen, ali sad ne mogu da se setim. Bili su mi baš neki primjeri i ono, ne mogu sad da nađem. Ne mogu da nađem. Dobro, okej, Dua Lipa, dobila sam nagradu za povraćanje, tako da precenjena. Inače, meni je stvarno odvratna, znači i van ove situacije, tako da baš i ne gotivim. Pitali ste me za Freestyler, noćni klub. Definitivno mesto na koje sam ja voljela da izlazim kad sam bila baš klinka. Sad mi je to jako precenjeno mesto koje uopšte ne volim i na koje apsolutno ne idem, jer mi je onako muzika skandalozna. Mislim da se ništa nije promijenilo za sve ove godine od kad sam ja napustila srednju školu, znači nije ono i drugi, treći, četvrti, srednje.
kad sam izlazila na freestyler, muzika je bila ista kao što je sada. Otišla sam jednom na freestyler, bukvalno prošle godine u septembru, smorila sam se kao niko. Vrlo dobro znam da muzika tamo uvijek ista, znam ljudi koji idu ponekad, znam i mislim ljudi koji tamo rade. Prosto ne volim to mesto i pritom mislim imam mnogo boljih i lepših mjesta u Beogradu koje su možda podcijenjene, ali definitivno freestyler nije više neko mjesto koje bih ja išla i klub koji mi se ne sviđa. Tako da jako me smara kada obećaju na primjer da će biti neka naša muzika, nešto, i onda kao za cijelo večer, za nekih 10 sati puste ono se nidu jednu pesmu i nastave sa stranom muzikom, i to me na primjer nervira, to prosto nije okej, ali dobro, to je Huda Beauty. Ja Huda Beauty proizvode jako često vidim da ih ljudi pljuju, jako često vidim da ljudi su kao nezadovoljni, dok Huda Beauty je zaista potcijenjena koliko je dobra kozmetika, koliko je dobar brand. Sve njihovo volim, volim Hudine trepavice, volim Hudine palete, trepavice sad nemam njene, ali kupit ću ih, volim njene pudere. Volim se od Hude, volim njihov baking powder, volim tečni puder, volim se Hudino, potcijenjena je. Definitivno su njene palete najbolje, najjače na svijetu. Pigmenti u njenim senkama, dakle njene senke su nekako najpostojanije. Dosta su jake boje, vrlo se lepo vide na oku, ne treba vam 2 sata da nanosite njene senke, možete sve lepo naneti za 10 minuta i gledat ćete jako lepo. Definitivno su te boje od jačih boja i ne morate onako da stavljate 15 slojeva iste boje da biste dobili neki intenzitet, jer jednostavno možete da se našminkate vrlo lepo i na 2 sloja. Tako da Huda Beauty definitivno, i njena šminka stoji ceo dan, ne pomera se, puder njen također ne pomera se sa lica, plus sam ja neko ko ne ume lepo da se našminka, u smislu da niti stavljam primer, niti stavljam oni završni sloj i tako dalje, ništa od toga, baking powder skoro i da ne koristim, ali opet nekako da njen puder stoji ceo dan, tako da obožavam Hudu. Za TikTokere ste me pitali, ne znam ni koji su, za strane, jeste me pitali TikTokere. Definitivno precijenjeni, kao i ta cijela mreža, ti ljudi nemaju šta da ponude, izvinite što se sad nećete složiti sa mnom, ja ih stvarno ne gotivim. Smatram da, i to pričam za ove strane, još naši, mislim i naše su katastrofa, ono, ali kod naših bar ima slatkih ljudi, ljudi koje ja gotivim na TikToku koje gledam, koji vjerojatno ni ne znaju da ih ja gledam jer ih ne pratim, ali ih gotivim. Ali svakako, što se ovih stranaca tiče, katastrofa su mi, nikako ne volim da ih gledam. Nikad ih nisam ni gledala, naletala sam par puta na njih, onako dosadni su mi, nikakvi ljudi, mislim nikakvi, u smislu nisu to ljudi koji zasluži milijone pratilaca. Ja se izvinjam, ali stvarno, oni imaju da ponude ukupno 0 stvari, cijela ta mreža i te kapacitet te mreže je jako mali, najviše što možete da uradite je da vrtite dupetom. Definitivno TikTok nije mjesto na kojem možete da se izrazite nešto specijalno. Samo saznanje da vaš video može trajati najviše 60 sekundi na TikToku je meni onako katastrofa i namijenjeno je za gluposti samim tim. Cijel format TikToka je apsolutno retardiran i ta mreža mi je onako zarazna je, ali bukvalno je zarazna kao porok ili loše navike, a ne na neki dobar način da kažeš kao vrhunska mreža. Naravno da sam ja na toj mreži kao i svi ostali, jer ja kao neko ko se bavi YouTube-om i Instagramom definitivno ću da otvorim sve novo što postoji, sutra nek to bude neka nova mreža, još gore ću da otvorim. To je prosto tako, moj pratioci hoće me pratiti tamo, meni to donosi još nekog benefita, naravno da ću otvoriti TikTok, sad to stoji, ali da mi se sviđa mreža, mi se sviđa TikTok ili ne, kažem, kod nas još ima nekoliko interesantnih ljudi, dok od stranaca stvarno ne. Gucci Kajiš precenjen, bukvalno kad vidim Gucci Kajiš, naježim se, to me tako smara. Vraćanje mode iz 2000-ih je, to mi je podcijenjeno, ja jako volim tu neku modu i kad vidim da to neko gura, oduševljena sam, baš volim modu iz 2000-ih. Te godine su inače nešto što je meni ostalo jako lepom sećanju, ja sam tad bila dete i stvarno sam te godine provela onako u nekom blagostanju i srećna, i te godine meni uvijek donose
neke lepe memorije, tako da mi je sve što je vezano za taj period lepo i slatko i potcijenjeno i neka se vrati sa modi na koja moda koja sad postoji nije neka. Ofarbana dva prednje pramena što Kylie započela, meni to, inače Lea je to bila ofarbala još pre nego što je Kylie ofarbala, te sam imala priliku to da vidim baš davno, nije mi se nikad specijalno sviđalo, nikad je Lea ofarbala, nikad je Kylie ofarbala, nikad su svi ofarbali, prosto mi to nije nešto, tako da precijenjeno je. Plastične operacije su definitivno potcijenjena stvar, u smislu da ljudi na to gledaju tako da ih ili zloupotrebe da bi izgledali kao Donatella Versace ili ih osuđuju i preziru. Jako ima, mislim, nije jako mala, naravno ima puno ljudi koji su iskoristili plastične operacije, te neke estetske zahvate i korekcije da umereno isprave asimetriju na svom licu, na svom telu, da donesu sebi onako više samopouzdanja, da se osjećaju bolje. Naravno da postoje ljudi koji su iz toga izvukli maksimum i koji su to jednostavno iskoristili da što bolje žive, da se što bolje osjećaju u svom telu, ali naravno da je to podcijenjeno u smislu da ljudi danas i uvek i jesu. 95% slučajeva gledaju na to kao ono, idem na plastičnu operaciju, napravit ću dva balona od grudi, napravit ću najveće usta, napravit ću Michael Jackson nos, radit ću liposukciju do besvesti, neću idem na dijetu, operisat ću želudac. I ljudi to zloupotrebljavaju, onda ovi drugi to osuđuju, posuđuju one koji umre na nešto odrade i to je sve meni onako podcijenjeno i zapravo se ne koristi na pravi način, tako da zaista podcijenjena jedna stvar koja može ljudima mnogo da pomogne, da ih usreći. Nešto što je to da usreći ljude mi koristimo kao oruđe da se svađamo, razlog da se svađamo i da mrzimo. Neku negativu stvaram među ljudima, jako često vidim kao stavljaju ljude pre i posle operacija, kao mg, ona je bila ovakva i onakva, šta to tebe briga uostalom. Svako ko želi nešto strašno, nešto želi da promeni na sebi, ima dovoljno novca, naravno da će to i uraditi, ja to potpuno podržavam, ni u čiji život ne volim da se mešam, zato što je svako jednostavno gospodar svog života i svojih odluka, naročito oko takvih pipavih tema kao što su plastične operacije. Ja ne živim u tuđem telu, ne znam da li nekome smeta njegov nos, ne znam kako je toga da se neko budi svaki dan i leže s nečim što ga izjeda. Vi nikada nećete shvatiti kako je drugim ljudima i njima u njihovom telu, sa njihovim licem i tako dalje. Stoga ne možete da sudite i ne znate ništa o tome. I ne samo, ne kažem, obraćam se vama koji ovo gledate, već kao ljudima inače. Tako da je to jedna podcijenjena stvar definitivno koja tu da usreći ljude, a mi je koristimo u najnegativnije svrhe. Svaka čast izuzecima koji na to gledaju potpuno normalno i koji to koriste na potpuno normalan način. Balenciaga, ako pričamo o Balenciaga, na primjer patikama i ostalim stvarima, definitivno precijenjeno, ništa što bih ja nosila. Sestre Hadid su mi precijenjene, meni su one dosadne, ni Bella ni Gigi mi nisu nešto posebno. Ne znam kako bih vam rekla, što se tiče manekinki, ja sam najviše u životu zaljubljena u manekinke Victoria's Secreta i njih najviše volim, najljepše mi izgledaju, najviše mi imaju harizme. Što se tiče sestara Hadid, one mi nisu nešto, Bella Hadid mi nije nikada bila interesantna, čak nikada je cijelom svijetu bila interesantna, tako da po mom mišljenju one su baš precijenjene i zaista ne nose ništa posebno. Billie Eilish, koliko god da vi mislite da je najveća zvezda i da je, ne znam ja, ono da je dovoljno dobila pažnje u medijima i među ljudima, i znači ovako u životu, ona će za mene uvijek biti podcijenjena zato što ona zaslužuje još više, zaslužuje da bude broj 1, zaslužuje da 6ix9ine nikad ne prestigne u trendingu, da nikad ne bude gledaniji. Tako neki ljudi koji imaju baš malo da ponude nikada ne budu onako iznad nje, jer ona je neko ko se ipak poigrao sa jako, jako, jako osjetljivim temama kroz muziku i uspela je da dopre, ja mislim, do srca mnogih ljudi. Billie Eilish je neko ko možete, ja sam neko ko je, jedan sam preskočit ću temu koju sam tela se dotaknem, niti za ovaj video, niti želim da negativišem. Billie Eilish je zaista negdje neko koga ja gotivim, čiju muziku ja volim i možda vi mislite da ona dobila već dovoljno u životu, ali ja smatram da treba dobije još. Stvarno tu devojku treba gurati i više nego što je guraju. Fantastična mi je, ne mislim da ona glorifikuje depresiju, ne mislim da ona glorifikuje bilo što, mislim da ona
kroz svoju muziku dopire do ljudi i daje im način da prodišu i budu potvrđeni i budu prihvaćeni. Ja obožavam, ja stvarno mnogo volim i mislim da je potcijena. Eto, samo to hoću da kažem, da zaslužuje da bude broj 1 uvijek i svuda u svetu. Mirica Pluskaja smatram da je potcijenjena, s obzirom na broj njenih pratilaca i preglede, smatram da treba da imaju više pratilaca i više pregleda. Ona je meni neko ko je toliko iskren, toliko opušten, ja obožavam iskrene i opuštene ljude koji ništa ne kriju, dva su videima kojima se živo ispričaju, koji su jako otvoreni, koji pokažu svoje pravo lice, svoje pravo ja, bez da se uvijaju, da se kriju, da se prave da su ovo i da su ono, da vas lažu, a iza ne znam ja šta da rade. Ona je stvarno jedna osoba koja može da kaže i nešto pametno, može da vas nasmeje, može da mi ispriča story time kroz koji ćete se smijati sve vreme, osoba koja će bez cenzure da vam kaže što je se desilo kad je otešla u Moskvu, da napamet te story time-ove, obožavam ih i zaista toliko opuštena da ja njenu energiju obožavam, totalno rasterećena osoba, totalno onako normalna, tako da jako je gotija, mislim da je potcijenjena. Sad neko mi je napisao kao zašto neki ljudi misle da će poprave svoj ugled ako nose markirane stvari. Definitivno brendirane stvari niti mogu da poprave nešto u životu, niti nešto da poboljšaju, i smatram da je nošenje brendiranih stvari precijenjena stvar, da definitivno se ljudi mnogo time zamaraju. Moja majica, ja mogu, mislim da je iz Terranove ili iz tako neke radnje, bila nešto prejeftina. Ovu majicu mislim da sam platila bukvalno, mislim da je bila 300-400 dinara ova majica, evo svega mi ako bila je toliko, kupila sam je boga pitaj gde, više se i ne sjećam. Definitivno majica koju nosim konstantno, koju obožavam, koja je meni lično jako lepa, uopšte se ne zamaram time da li će mi na majici pisati ovo ili ono. Ja sam neko ko se nikad nije opterećivao markiranim stvarima, eto to mogu stvarno da vam kažem, i ja naravno da kao i svi ostali bih volila da imam dosta novca u životu, da mogu neke stvari sebi da priuštim, ali na prvom mjestu nikad ne bi bile brendirane stvari, ja bih puno novca potrošila na putovanja. Možda bih kupila veliki stan u nekom gradu, tipo u Parizu, da je to preskupo. Možda bih čak kupila sebi dobra kola kad naučim da vozim. Platila bih deci obrazovanje koliko godina novca treba u najboljoj državi. Uložila bih par u svašta nešto, ali verujte mi da sam ja ona osoba koja bi do kraja života nosila Terranova trenerku. Znači, to sam stvarno ja i nemam nikakav problem sa time, i ne kažem da sam ja zbog toga bolja osoba od nekoga, već jednostavno me to nikad nije toliko privlačilo. Naravno da je lepo i volim i ja da vidim da neko ima markirano, i naravno da će se desiti da ja kupim nešto brendirano što se meni svidjelo, ali nemam to neko opterećenje. Ne mislim da kada neko nosi brendirano da ono odmah skupi, da ono odmah živi na visokoj nozi, ne mislim to. Mislim da se ljudi jako često trude da skupe neke pare, da kupe brendirane stvari koje zapravo i ne mogu baš da priušte, ali su skupljali te pare samo za tu stvar, što je opet okej, ali nije moj način života. I prosto kao ništa mi to ne govori, ne određuje mi ljude po ovome i onome, i uopšte me brendirane stvari toliko ne zanimaju. Uvijek sam bila neko koga to nije toliko zanimalo. Ja evo imam, ne znam, imam tu 10 pari patika sigurno, ali ako me neko poznaje, zna da ja ne izlazim iz super star Adidasa, i to je nešto što nosim svaki božji dan, i sutra možete da mi kupite ne znam ja šta, ja ću opet da nosim Adidas. To, mislim, ok, Adidas nije jeftina, ali opet nije ni da kažete super star preskup u smislu 1000 evra, tako da ja bože što udaram po koži, tako da nemam to opterećenje brendovima, i volila bi da ga ni vi nemate, jer to apsolutno određuje ništa i u životu nebitno, i vidjet ćete čak najpoznatije ličnosti i najbogatije će nositi najobičnije stvari, nikad nećete njima da vidite da piše Ralph Lauren ili tako nešto. Online nastava, precijenjena stvar. Svi kao da se oslanjaju na tu online nastavu i su fazono kao dobro, bit će online časovi, bit će online. A u stvari online nastava nikad neće biti kao nastava uživo, i niti može nauči pola stvari isto, niti to isto doživljaj, tako da precijenjena stvar. I nadam se da će ovo sve da prođe, da više neće biti online nastave nikad u životu. Meni će cijela ova, inače na posljednjoj sam godini fakulteta, što je nevjerovatno. Da, napokon je došao taj dan, i taj dan, ta godina, devojko, i cijela godina će biti online nastava. Oni predviđaju cijelu godinu, ali može se desiti se među vremenu promeni da drugi semestar bude uživo, to ćemo još vidjeti. Ali za sad je ovaj semestar sigurno online i baš šugav način da provedeš svoju posljednju godinu fakulteta, ali dobro. Pitali ste me za, naravno, Francusku i Italiju, to su potcijena mesta, naravno te države su onako meni u
srcu i pocijene su i ja ih mnogo volim, tako da tu što neću dužiti uopšte. Pitali sam za Eiffelovu kulu, nije ni pocijena ni precijenjena, bukvalno koliko je gledaju, koliko ljudi idu da je vide, toliko je i jeste ona bitna, toliko jeste lepa, toliko jeste onako magnificent kad je vidite uživo. Oduzima dah i ja je baš volim, tako da ona je baš na mjestu ni manje ni više. Pitali ste me za južni vetar, on je pocijenjen, koliko se meni sviđa, koliko je meni dobar, toliko je pocijenjen po mom mišljenju. Obožavam južni vetar, jedva čekam treći deo, baš jedva čekam. Fizički izgled je precijenjena stvar i apsolutno ne određuje ništa u životu, shvatit ćete to sa godinama, nažalost. Beograd na vodi jako precijenjen, mislim da je živjeti tamo baš onako kao katastrofa. Em imate onaj most gdje prolazi tramvaj, em je tamo prepuno svega i svačega. Ne bih da zalazim u ovu temu, da neko nešto ne pomisli, ali stvarno Beograd na vodi se meni uopšte ne sviđa i iz milion razloga ne bih živjela tamo. Beograd na vodi je big no no za mene i nikako mi se ne sviđa. Lepo tamo jeste da se prošetate, ali da se vratite kući. Nargila jako precijenjena, stvarno, uopšte ne volim nargilu, znači jako precijenjeno. Dobro ljudi, to je bilo to što se tiče ovog dijela, mogu da vam snimim još drugi dio, zaista imam tu kao milion stvari, ali ovo video će trajati 45 minuta koje ja to nastavim, tako da bolje se iskuliram za sada. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i pišite mi da li želite još videa na ovu temu. I vas podoljubim i volim, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu, čao!